Ove kreacije ostavljaju dubok utisak na žene. Iza njih stoji mladi kreator iz Poljske koji radi u Berlinu, David Tomaszewski. Ne mislim da sam Poljak, niti Nemac, ja sam Evropljanin i građanin sveta. Kakav god pasoš da imam, meni je svejedno. Imam sreće, govorim 5 različitih jezika, tako da mogu da živim bilo gde. Ali njegov kofer već 13 godina je u Berlinu, tu je i njegov atelje u stanu od 200 kvadratnih metara. Ovde David Tomaszewski razrađuje svoje snove uz podršku svog mladog tima. Studirao sam u Londonu i preko leta sam dolazio u Berlin kod prijatelja i tu sam ostao. To je bila ljubav na prvi pogled. To stvarno postoji. Ovaj grad bi mi nedostajao, zato što se ovde tako dobro osjećam. Berlin je prestonica Nemačke i što se mode tiče i stalno inspiriše dizajnera. Hoću da to ima savršen oblik. Pogledaj, štof izgleda bolje od kože. Tomaszewski je usamljenik i voli da se usredsredi na dizajn. Asistenti, krojači i studenti organizuju njegov život i na poslu i van njega. Podela između profesionalnog i privatnog kod njega ne postoji. Ja zapravo i ne radim, već samo živim i bavim se tim što sam oduvek želeo. Ne idem nikada na odmor i apsurdno mi je da tražim slobodne dane, zato što se bavim onim što me ispunjava. To je moda, a moda je moj život. Ja się na co dzień niczym nie zajmuję, tylko żyję. Iza ovog kreativnog duha krije se pravi biznismen. Svake godine David Tomaszewski prodaje sve svoje kolekcije, oko 180 modela u Nemačkoj i Sjedinjenim državama. Kada ne bih mogao da živim od ovoga, ne bih se time ni bavio. David Tomaszewski probio se na modnu scenu, iako su njegovi roditelji imali druge planove. To kaže njegova vrlo dobra prijateljica Irmina. Rodzice chcieli, żeby został prawnikiem. Roditelji su hteli da on postane advokat, ali on nije takav, to njemu nije odgovaralo i sam to kaže. Moda je njegova omiljena droga. Njemu je glava oduvek bila negde drugde i verujem da je našao bolji put za sebe, da preko mode ispriča svoju sopstvenu priču. Ponieważ może pokazywać siebie, to o czym myśli, to o czym marzy, swój własny świat. Njega inspirišu i egzotične kulture i ormar njegove sopstvene majke, ali za ovog dizajnera uvek je najvažnija žena, a ne moda. Ja mislim da je svaka žena prelepa ako sebe tako vidi. Nije važan samo spoljni izgled. Lepota dolazi iznutra, a taj deo ličnosti je mnogo važniji. Wnętrze jest bardzo ważne.